Slobodna zona Pirot objavljuje nagradni konkurs za najbolju fotografiju sa obeležijem Slobodne zone od 1. do 27. avgusta. Fotografije će 28. avgusta biti objavljene na Facebook stranici Slobodne zone gde će svi imati priliku da lajkuju fotografiju do 17. septembra tako da će pobediti oni čija fotografija ima najveći broj lajkova. Sve što je potrebno jeste slikati se sa obeležim slobodne zone Pirot ili biti inspirisan sloganom kompanije Slobodno gradite i radite. Fotografiju, ime i prezime, kontakte i kućnu adresu treba poslati na e-mail nagradni konkurs at slobodnazonapirot.com. Imena dobitnika nagrade biće objavljeni nakon konkursa 20. septembra, a nagrade su pored ostalih putne torbe, jakne torbe za laptop, sportske torbe, majice. Uručivanje nagrade biće 22. septembra u 12 sati u prostorijama Slobodne zone Pirot.